Vidi kako će se krešati. Sara, upalio sam ovo govno šutama. S čim jel ti počinje? 0163, da. 0043 ti završava. Meze dadoša zoom, start live. Kaj neki start live, ovo gasim, to mi ne treba. Ovo prebacim tu, kaj je trebalo bi biti upaljen. Valjda je. Jel se čujem? Jel se čuješ ti? Sara, daj mi vrate pritvori. Mislim da mi je mikrofone mi je malo preglasan. Mi se čini... Da, preglasno. Malo sam predaleko od mikrofona. Nije, možda sam te ja stišao u ovome. Ne, dobro sad. Malo da to pojačim. Ide Zonex. Ču mi, to će se čut pupk. Pupk. Ima gdje se ljudi pucaju. Se jebeju. Na govorima. Radi, sad kad mi se krešao opet komp. A nije već, sad se krešao, sad si miran jedno 2-3 sata. A i to što kažeš. Imaš 2-3 sata slobodne igre. Znači zone u onom jezeru gore kod Hatinha gore. Znači to će sad bit, odvijate se begi, znaš kakvi ratovi. Kako jezero, šta pričaš ti? Dobro, kad udeš u mapu ćeš skužit. Ajde, zoveš ti mene, ali zovem ja tebe. Trenutno sam u gameu, ostalo nas još 8, tak da otvaraj. Pouzimao ove coins jer dok te nije bilo i ta sranja. To sam ja pouzimao prije pola sata, znaš, ja sam već odigrao jednu dok sam tebe čekao. Jebi ga. Evo sad ćemo se mi pobijati, sad ćemo onda. Aj, pozvodim. Ti se od mosta ubijaju dobro. Oho, evo ubit će me ljudi, Dado, ko da si rekao, znači. Znači, mrtav si. Nisam, ali on će biti sad. Koliko ti treba? Opa, vidim ga. Na gorima. Dvog jedinica za sve. Ovo je premium. Challenge neki UMP. Body. Mogu se ja na brzini jedno 4x4 odigrat, a? Šta kažeš? 16 je, tu smo sad gotovi. Tako da ono, opušteno, nemoj niš kretati. FPP, duo. Koju mapu igramo? Erangel? Sankok? Tako sve jedno ono. Ali pići onda random. Vidite što kažeš. Con firme. Gdje se dola legenda ovo šla? Kralju, di si? Ne znam ko. Malaj tu, sad sam ga bio vidio da je... Store. Survive 4, jubil, recive, je, 80 rph. On je malo nezahvalan položaj. Kako me majster Karinom u glavu spičio, majku ti. Peti sam bio. Aj, dobro. Koliko kilova? 4. Zašto meni offline? Sad će ti biti online. I sjećaš kad smo igrali pa onda izađe van pa onda moraš ponovno ulazi čekva pol sata. Ma joj da je šuti, ja nemam živaca za to. Mislim moram da to sad bude. Jeri dizel, pa di si Vuki? Jeri dizel. Ne ze, aj zove. A ne mogu kad si mi offline, čovječe. Dok ja mislim resi da se čuje igrice tamo iza. Stani, samo dođe. Hoćeš ti startat ili... Aha, moram biti ready. Mislim da bi se trebalo čak čuti.
Sad ćemo da vidimo sam sekund. Meni nema live streama, what the heck. Ne čuo se, čuo ti se sam nekakav ventilator. Ventilator zvani kompjuter. Perfektno. A nemam pojma, starte pa ako neće onda ću se usred gamea prebacivati i ovom 20 sekundi. Sad sam malo pojačao tu mač. Tebe sam pojačao tu mač. Perfektno. Aha, da šta mi sre... Vaj starte. Što je meni s grafikom sad odjednom? What the fuck? Dobro, sad ne mogu ništa, ali... Će pričekamo. Šta ima Bubu kod tebe? Šta se radi? Gledaj kak mi grafika pala dole, ono. Prije sekundu tak nije bila, majke mi. Sad kak se sad, alt tabo, znači smanjila se totalno. Kad će GTA 5? A neće, tako skoro dodio mi više GTA. Ma sad, majstore, kad nađemo, kad trke krenemo igrati. Samo tuning i škola. A šta? Tuning. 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 Koji si ti je? Samo tuning. Lete pere, lete pere. Oho, idemo. Koliki ti dynamic resolution? Na koliko ti je? Na 30. Ne seri. Onda si prejake grafičke postavke stavio, smanji grafiku. Ba, ne mogu sad trenutno ništa na key guidu mi je stoji. Neće uđi, lol. Meni je na stotki, znači dynamic... pao sam dole. A evo i mene. What the heck, znači meni batalo, ne znam nije zašto. Čekaj, grafik, šta smo rekli? Max, FPS, brightness... A da, ali upaljem je dynamic. A nije cigara... Dobra, ajde. Vape, ali ajde. Ja ću ga lupit na 40, a neću se igrat s tim. Bitno da se duva. Točno to. Ajde ćemo. Čemo na Team Lens. Šalim se, neću. Ajde, ajde. Al Team Lens ti je ovo. Ajde. Neću ovo. Ajde, ajde. Čekao da ću ja uzeti ovu pored tebe. Na Team Lens. A gledao sam vreš i uku šta da ti kažem. Džuk. Ču mi doći uopće do tamo? Hoćemo. Ne, mislim da idemo s druge strane, sorry, nisam ništa pitan. Ja sam stari tom letio do Gergopola, tako da ono, mi do skula letimo sigurno. Ja sam izletio. Što mi nisi podsjetio da mutam ovo govno dok letimo? Če, idi ja moram doći sam malo. Ide jedan lik. Alo, kud ideš tako u kosa? Aha, pa ja gledam, ma. Jesi ti pametan? Nisam gledao mapu Dominion. Oho, imamo team. Šta je meni s grafikom? Imamo dva teama. Ništa, momak, jedem novu s krovom. Uff, ja sam se izjegao, ja sam sletio novo bez krova. Oho, oho. Šuti, meni treba puška neka. I to pod hitni. AKM. Ja ne gledam, nema ništa. Znaš sam, tu kod mene 3 AKM-a ono. I meci. Glavor. Kod mene med kit imaš sve ono, adrenalin, scope, nema čeg nema, nema puška, nema pištolja u sranog. Evo pištolj barem. Uhu, MK, idem. Ali me sereš. Ne, odmah ću pati. Evo uzi. Znaš da za ovaj, za... Za šta? UMP su promijenili metke. I ti sad ovaj, 45 ACP. What the heck, zašto? A za vektor ti ide 3 puta. 3 puta, bože, 9 mm. Ovo je 3 puta scope, ovo ništa. Šta si rekao, kod tebe AKM ima? Imaš dva. Tri je. Imam još jednu sobu za potražiti. Sam te stisnuo.
Ja, čekaj, ja si moram leći, moram grafiku pogledat, ne znam šta je ovo. Ja ću gasit taj dinamik, majke mi moje. Ne, meni je dobar, meni je ono. Na na no no ni na. No na ni na na. Na na no ni na. Na na. Opa, idemo. Ma znam da je tebi odlično, meni igrica malo koda sjecka. U tome je stvar. Tebi ti Joža sad rekao. Toster. E, tih, tih, tih. Idemo lik. Ide prema tim lensu. Ne, seri. Pa ja sam u tim lensu. Nije to tim lens, tim lens je ovaj crveni. Aha. Iza zelenog traka. Aha, dobro da znam ona posebno kuća. Ajde, evo mene kod tebe. Evo mene kod tebe. Idem po AKM. Oho, oho. Gledaj kak sam pula. Kaj si deva ima? Imaš možda backpack neki tu za mene, ali nešto tako. Imaš kec. Evo imaš i tu AKM i smeci malo. Tiho neko. Ubi me lik. Nemam pojma di. Ajde ti spectator, jade gore. Ubio sam ga. Ne seri. Ozbiljno. Da. Znači ono. Nemam ko si full. Ima već jedno. Aha. Dvojica si na 275 kod škole. Šuti, ja se moram healat kako god. Registra, znači neku pušku onak normalno. Za... Čekaj, kako ne ide tab? Imam medkit sam. Jesus. Uhu, imam ja ping. To je kod mene tu. Nek te gađa. Pa nemam pojma. Pa nije baš mene da gađa. Opa. Dvojica pretrčavaju. Nes... Gdje? A smini je, pretrčavaju ti Steam Lensa, idu u ovaj, u zgradu neku. Če da umreš, šta ćeš? Če da umrem, da. Ma oni poginu. Sad će tebe oni pušat, znaš. Bomba, evo bombu smo bacili, ne, kaj evo. To si ti bacio, neš. Isuse bože, koliko sam loš. Smoke su bacili, bombu su bacili, pazi ono. I nisu me ubili, izmaknuo sam se, kakvi krkani. Što je bacio smoke? Su oni bacili smoke ili si ti? Oni. Evo ga iza mene, majster. Ha, daj ubi me. To je legenda. S vektorom je ubio. Tiho. Ovo je ponižavajuće. Jesi još jedan kat gore? Gotov sam ja. Ali do kraja sam, da. Unutar, tudi se dimi. Ti je majster. Sad ću da ga roknem. Samo leti. Mojke ti je. Neki cheater ovo ono. A nije ovo je sledge bio. Nisam skužio ovog sledge. Ne vidi to lobby, ja moram vidjeti šta je s grafikom. Znači meni malo igrica ono. A to je ono kad imaš shit computer. Kaj je promoted to beginner V5, bravo ja. Settings... Beginner V. Oh, da. View distance medium. Teksture ćemo staviti na very low. Teksture ti treba biti na very low da vidiš ove. Trkane se skrivaju u travu. Ne, ozim ti kažem. Čemo lupit na 40. Aj start. Aj sam malo da pokuvam, da uzmem ove. Hm?
Da, evo pouzimam, šta ff ff Aha, šta ti ostavio? Nagovaribe Natnike da ferol sviren. Vidimo sad kak se vrti. A, lightning sam ugasio, zato mi izgleda čudno igrica. Apply. Ali opet kao da šteka malo, gleda. Nije fluidno onako. Zbog interneta ti je. Dobro su ti grafičke. Nije to net, čovječe. Ili je net, nemam pojma. Nije mi još preopterećen, pa mislim dynamic ti je dobar. Jedino da je do neta. Jel ovo je, znači nije fluidno. Pa ćemo malo... feri. Kako ćeš? Ajmo da vidimo šta se tam dešava. Ajde. Let's see what we got. Šta ko smeta sad? Oj, sad sam se sjetio. Sad ću ti pokazat nešto. Taktičku igru. Ajde. Znači skočiš, mi ako sad hoćemo ići u ovoj feri. What the heck, miss mission? A? A mi... A nabijem ti bežišni miš. Glavo. Krepo mi mi... evo ga. A nije krepo, nego je konekcija baterije, valjda što ja znam. Ako hoćeš da idemo u feri, prvo idemo u počinki po auto, pa ćemo doći lutat feri. Glavo opet neće. Nabijem ti miš. Bravo Baja, si čuo taktičku igru? Nisam te čuo. Znači, ako hoćeš da idemo u feri, prvo moramo ići u počinki po auto, i onda ćemo doći lutat feri. Imamo lika jednog, ja sam zapeo. Isuse, kakva mi je grafika, šta je ovo? Evo, ću da ga bijem tavom. Čekaj, moram grafiku promijeniti, znači ovo je još gore nego što je bilo. Lightning ugasim. Kaj je? Dobro, okej. Zatvori vrata. Oho. AKM. Glovo je, ja ne mogu vjerovat. Uopće mi se teksture ne učitavaju. Maskar odmah. Višaj po sirotinji. E, jednak ću zagrnuti. Ne. Onda je ovaj majster tu. Bio je. Prošao je kroz tu crvenu, znači... I koliko metaka ostane? 5.56. Pusti Ziku da bolje radi. To pusti na govori. AKM, ma pustio bi ja... Ne, glup sam. Pusti ja bi ja da nema onog glupog copyrighta. Pusti neki cover. Tiho, tiho. To si ti budala. Rečene redva. Teći će tebi. Da vidimo gdje se skrivao, gdje se skrivao ovaj dječak. Mislim da je iza tebe negdje prošao, mislim da je iza tebe prošao sada. Ili možda neka djevojčica. Koja backpack imam, dobro. Jel treba dvica? Ko, backpack, ne imam. Gdje li se skriva ovaj? Šta je ovo ću uzet? Mislim da je iza tebe bio, čuješ ti, sletio. Pa bio je iza mene, da, kako si je zoveo, sad ga nema. Kažem ti da je luto bio ono. Jesi bio u ovoj crvenoj tu? Da, nema niš. Da nije tu gore.
Gdje li se skrivaš? Kadi se? Kako Kada volim kroz... Ili djevojčica? Smije ti se ovo što si rekao, ili djevojčica? Pa ne znam ja šta je, moraš uvijek biti onako, znaš. Okvirno ovaj, reći, gledat. Da. Ne znaš, danas ne u... Sad raditi, ne moš sad raditi diskriminaciju. To. Ovo je pak family friendly. Family friendly, da. Opa, 6 puta skupi, da. Level 2, Vesta. I ne obijem ti koliko sam glup. Kako sam ja prošao pored ove empty, ono. Idemo. Trpaj. Treba Vesta 2. Ne, upravo sam ju pokupio. Majke ti je. Znači, easy, već 180 metaka za M-ku. Čekaj, sam ona na B na single stavlja, da? A? Ništa. Jesi bio u velikoj crvenoj? Imaš 3 puta scope ovdje, da. Ajde, uzmi ga. Mislim, nemam ga trenutno za šta koristim. Uzmi benzin, rođo. Benzinac. Koliko sam? Gori ili dole? Dole, ajde. Znam da neće biti ništa, ali... Energy. Ne za M-ku mijenjati. Šta razbijaš prozore? Ja volim kroz prozore skakat, šta hoćeš? Delikvent jedan. Delikvent. Glavu, opet mi je... Evo ga, radim. Imaš ovdje extended, to jest ja ću ga uzeti, sorry. Hvala ti. Imaš UMP ako ti treba. Hvala. Evo mutant. Hoćeš ga ti ili ću ja? Uđe. Šta onda vidit ćeš tu ti? Nisam rekao tu, rekao... Ja ću zeleno ti odi crveno, ali hoćeš obrnut. A, tako mi ti rekao. Ajde, odi ti u veću, ajde. Volit ćeš ti kad te čuje neko. A, ako me čuje će ga bijem. Čekaj, ovo može uopće ovdje, ne može. Ja onda nosim. Jel, ne, ovo ide sam. Ovako je. Znaš šta me nervira u CS-u? Sad kak sam počeo opet igrat CS, cijelo vrijeme stišće me ono da pokupiš nešto. Sad stišće me kup dole, neće. Gledam, šta nećeš? Kaj ste neš, jao maj. Hoćeš 4 puta? Ili 6? Neću, osjeću. Ostaje mi 3, jesi mi uzao 3? Ha? Jesi mi uzao 3? Da. Onda mi samo daj 3 i meni dosta. Evo ti 6. Neću. Ne volim ja šestice. Pa ne volim ni abaciju. Dođi vama, evo ti 3 gore na katu. Oho, dado, neko mi je počeo pucati, to mrsko, ne znam otkud. Dole, vjerojatno. Evo ga, na ulazu. Jesmo ga. A sam bandaž. Žurio sam, ali nisam stigo. Imam 15, šta ćemo. Bitna je namjera. Demer, ništa. Jel mi je uništio šta? Ej, sam ti rekao da je bila žensko. Kako se koristi ovaj drugi sajt? Ono kad se nagneš, čekaj. Aha, Q i E. Ne, ovaj dodatni... Dodatna ova za ciljanje. Aha. E, ne znam. Zaboravio sam i ja. Ne znam. Ajde ćemo mi ići nekud. Ovo je dosadno. Pa, to sam sad baš krenuo razmišljati, ono rekao, mogli biš. Ajmo tu, na north, negdje su kuće, ja mislim da sam ih vidio. Da nije kika. Ja si čuo koje sranje sad napravili. Čuo sam, gledam, da. Da? Ima fakat... Ima fakat dosadno. Kako, šta? Kako, šta? Koliko? Toliko.
Ajde idem ja u manju sad ovaj put. Aha, ba dobro. Scenari. Kakav scenari? Da to kupiš kutiju cigara tamo. Šta, kakvi dinari? Evo kar. Yes. Pušanje nije znači. Jel tu neka? Pa je. Jedan ili više njih? Jedan. Dobro, odu luta dalje. Kaj hoćeš? Pušanje nije zdravo. Kaj si rekao? A seri, jedu govna stvara. Evo ti ovdje 4 puta ako hoćeš. Neću, ostaje dosta mi 3. Granat enzim. Srce bogataša svakom nas. Šta ima ovo? Znači sam malo mutant se donio za min. Ne. Vidi, ovo nije rekao da je mutanta bacio. Ide neko. A ne, to on hoda, marš. Kaj je? Kaj ćeš morat, ako ćeš ikad morat to vjerati, ćeš pisat outside Brighton. Gde me pusti, gde šta puca ova budala sada? Piši 5 sati. Duže me krije. Šta glumi on? Demar, dobro to imamo, ovo mi check 5 mi ne treba. Ne treba mi ništa to. Sad će on tu sjedit do preksutra, majke ti. Thank you. Šta je? Šta si ti meni bacila sam? Da, ajde, dok je dosadno mi je tu, ajmo dalje. Boga pita šta on sad tamo radi. Ode po bugi. Što nije tu bio sad bugi? Sam ja čorav ili? Pozdrav Zila. Poz, poz. Čiga. E, našao sam bugi. Bomba, evo. Nafilam se energijem i... Evo mene po tebe. Aj, proste, pozdrav. Thanks for sub, mate. Ko si sub? Aj ti vozi. Zila. X, Zila. Azila? Traži Azila, a? Šta? Gdje ćemo? Ma tu odmah na benzinsku. Ako išta ostalo. I raširi mi ruke. Pa je sad ovo. Brate moj, izbacio mi error minimum DX10, a ja imam verziju DX12. What the fuck? Samo gaz, dinamična vožnja. Čekaj, imaš de... koji graf imaš? Imaš SLR. SLR, to mi reci. Jo, ne, sad moram se ponovo. Extended mag već imam, flash hider. Dobro, nemam nije više toliko mesta. Nemoj pucat! Nisam ja! Neko onda za pucat. Evo ga, evo ga. Na 240. U, jesam loš. Dvojca, dvojca su. Znam, vidio sam ga. Tu su dva tima. Nisu dva tima, ne dva čovjeka. Dva, ali... Mislim, kužiš, nisu isti tim. Dvojica krkana. Painkiller A2, dobro, šta još imamo? Kompenzator, daj mi, neću kompenzator, šta ja pričam. 5.45. A, mislim da ti je preslaba čak graf. Da ti zato ne da.
jer jel ti grafa podržava DX12? To moraš malo pogledati, jer mislim da 250 ima moj jedan friend i mislim da njemu čak da on nema ovaj. E, preskočava lik na 160. Dobro, čekaj ome. Majke ti, moram kružit sad. Gdje točno? Aha, vidim ga. Iza drveta stoji. Oto. Odi lute ga. Kako se nam zapravo lošo je, to nisu istina. E, nije baš, ne kužem zašto mi je igrica ovak nekak čudna, ono, lagi, totalno. A ne, a niš, ja ti meti kak ti treba. Piš se bože. To mi treba. Čekaj, zašto ja nosim gluposti koje mi ne treba? Automatski mogu metke ponijeti. Ne treba mi uopće ovih 762. Kako te splita metke? CTRL. Dolje nam je šreš to točno. Ha? Ništa. Ajdem ja pobabi i godi on gore u onaj toren. Aha. Ajde, why not? Sedam liva. Oho, tu je majster. Di. Info, doki. Aha, vidim ga. Bra. Hoće li da nove 500? Pa, Buki, ako tako nastaviš, hoće. The car supports DirectX 11.1. Probaj instalirati igricu. Moguće da ti nije se nešto dobro skinulo ili instaliralo, šta ja znam. Ovo je ništa, ovo je jadi bijed. Radoki. A mi je majster skinuo, I meni isto. Ljačka moja. Jesam već dva puta. Dva puta ako si skinuo. Onda ti... Nemam ideje stvarno, ne. Čekaj, u ovoj igrici se mora stajati, jel tako? Samo u CD, u kodu se može šetati, jel tako? A? Ovdje se ne može hodat dok se medkita. Bože, medkita, dok se hila. Ne. Dobro. Može se vozit dok se hilaš, ali... Skini DirectX, možda će ti onda radit, ne znam, fakat... Mislim da moraš imat DirectX instaliran. Pa da, ali on kaže da ima 12. A njemu, znači, izbacio neki error kao da mora imat minimalno DX12. Po ovome, jednostavno grafička mu ne podržava. Po meni. A sad ono... Vrlo lako moguće. S prvom lastom sa jeseni. Što je ovo M-ka? Imaš brst. Šta brst? Pa M-ku. Ma neću. Ali ne to. Isuse bože, pa tu je M-ka bila, ja budala gledam još... Čekaj da popim M-ku. Ja po bagi, ne vrijedi s ovim motorom se voziti, tog ćemo se sami ubiti, ono. Znači, kroz red zonu u počinki. Koliko je to pametno? Živimo na rubu. Ja sam mi u toj igricu, sam da znam da ne bi bilo preglasno. I na streamu. Bitno da vape nisim u to. On se čuje dovoljno glasno. Jesi ima sada. Oho, ne seri. Što si napravio? Ubila nas red zona točno gdje smo mi... Isuse bože, prišli smo točno preko ovog. A ne seri. Šta si, jesi živ? Ne, ali vidiš da je cheater, neki lik se pojavio sad tu. Pa sad sam ga ja vidio. Evo ga. Evo ga opet. Cheatera ne mogu ga reportat, ona.
Zato jer ne piše da nas je on ubio, nego je... Nego je zona, Iso, ali je, Miki, možda on koji što upravlja red zonom i onda bacio na nas da ga nemo reportat, a on preživio. Ja znam, ono lik. Kako sranje, baki. Fakat ono ne kužem. Gledaj, level 4 sam sad. Survivor, survival level. Čekaj. Aha, sam joj to igricu, sam glup. Gledaj, mutao sam igricu i automatski, gledaj. Ne mogu unmutat sam. Aha, evo ga. Unmutat. Ništa, ja sam ready. Skini PUBG. Kom da igramo peri. Mislim da ne bi. Mene nervira ovo zašto nije tako fluidno. Sreš da je flow, zbog flowa. Glavo, mora sam povećat samo flow, odnosno ono kao koliko vidiš s okom. Ozbiljno. I automatski mi ono, bolje ide igricu. Dobra ide. Koji shit. Aj, biraj dića. Ček, mora nešto napraviti. Aj, dića. Ajmo Gergopol. Da nas ubio odmah na početku. Kad iskačeš? Pa neću još. Ja sam iskočio. Pa onda i meni vrijeme. Idemo na one zgrade preko puta, tam gdje ih ima, da ću zgrade do zgrada, koji znaš ono. Mhm. Oh shit, morat ćemo otvoriti ranije. Ne, sam lendaj, gledaj u sebi. Stižeš. A zasra sam. Ma ja stižem bez problema. Do onih gore skroz, a? A. Ne skroz, tu na sredini. Aha, ovo je na sredini, onda dobro. U smislu da ćeš do onih tamo skroz. Ma jok. Imamo tu 6-7 zgrade za lutati. Nisi vidio iko gdje ide s nama? Nisam iskreno ni gledao, ali mislim da ne ide. Da smo solo. Evo ga odmah Skarel za početak. Glavu se tebi. To je onako... Glavu, kakva mi je igrica? Šta, bolje ili lošija? Ja ne kužim ovo. A, znači lošija. Stavim fov do kraja, e, kak ćeš sad? Je li to tebe čujem ili se? Mene čuješ. Znaš koje je sranje? To je ovo dinamik, govno, meni se čini. Pa provaš da isključiti. Isključio sam ga upravo. A jeptinja mati. Evo. I evo vidi kruga. Backpack. Ili kola, ili smo mrtvi. Znači, imam toliko itema, nemam... To što nije toliko itema za pokupit, a nemam za... Nemam pušku, čovječ. Ja imam dva skarela. Frana i vrata zatvori.
A da ćeš mi jedan, pošto ja nisam ništa naš. To jest jesam sačmu, ne? Dobro, okej. Okay. Van. Okej, okay. Nice. Kaj nema veze, podigni vrat i nazad i zatvori vrata. Zatvori vrata. Imaš ovdje backpack level 1. Da, naravno se da ću ga nastaviti kod sebe. Imaš AKM ako ćeš? Da, ne bi. Skar, jel? Šta je ovo? Red dot. Ne, jedan holografik. Nagovori mene, ženereti... A ne, fulo sam sobu. O daj me, nemoj da nemam torbu. A ne, nisam fulo. Sam glup. Šta sad opet isključio mikrofon? Znači, u cijeloj zgradi nema jedne torbe. Ima sve rešilo? Ne, ozbiljno ti kažem. A imaš tu kod mene, uzmi kod mene. Jedan ti zgradu, ono. Ove dalje ti nisam provjerio, ako hoćeš provjeri. Ne, lute ti to, uzeo sam ja kuću pod. I ja mislim da je ovo do streama ovak. Da mi nije toliko fluidno. Uvijek koliko stvari torbu ne vrem nać. Poveš tu nekog. Ja sam dvicu našao. O, hvala Bogu. To ti ili? Ne, neko mene. Ajme, ja sad od tebe. Imaš ovdje dvicu. Sam glup. Imam tu dvicu kod ovog. Hvala ti, brate, došli si ko naručen. Kako mutalo ovo je? A kod ovog ima koji kod Kineza svega. I meni sad holografik ne znam ono. Aj, nema vesu. Mak, nađeš red dodat, da ti ne treba, daj mi. Dobro. Šta ja skupljam više metke, čovječ, imam 240. Ajme, izbaciš što ne treba. Čovječ, ja nemam ništa za healanje, onak. Dva first state, 11 bandaža, 3 energija i 1 painkiller. Evo još jedan first state, evo još jedan. Opa. Lagan. Če udjeliš koji? Aha. Evo barely. Neću. Ja sam ti ga tu ostavio, mislim da sam ti ja bio u toj. Nisi, prepuzno. Nisi pa zato rano se prate. Vrete. Evo još jedan penki, ovaj energy. Imam 5 energija, bože. Če udjeliš? Če da udjelim. Znači, prije sam imao sve holografik i izgubio sam ga negdje. Ljubim ti ja doći ti ga. I sad ga ne mogu naći. A kad sam mi je trebala torba, torbu nisam mogu naći. Znači, da ranim nekog. Evo red dot. Če da napravimo zamjenu. Znaš ti red dot? Ma nisam. Če da napravimo zamjen. Red dot za holografik. Moš. Glow, nema mjesta sad. Šta da izbacim, čovječ?
Smoke. Ma smoke ću izbaciti, no ga neću koristiti. Neću ja doživjeti od toga da će mi trebati uopće. 3 puta scope, pa to mi reći, od 3 a 4. Da. Da, čekaj. Eto i to ću ti dati da. To ću ti dati da. Ja naš sam imam 416. Eto neću dati da, ali... Ja, SLR-ma to mi reci. Holograf mi treba. To jest ne, rekao si da mi ma super, ovo ostavljam tu. Oho, oho. To ti ili? Ja, ja. Mogu bi mi lagano krenut tražiti auto neko, a? Ja sam totalno zaboravio nas. Gdje da ti dam? U, mini, mini, idemo, niš. To izbavit će se od uzgovora preko puta. Pa mislim, nije ništa hitno, ali ono, znaš. Mogu bi lagano početi tražiti. Gdje si da ti dam ovo holografike da mi ti daš 4 puta? Evo me tu sam. Gdje si? Evo ti ovo, evo ti ovo. Oh my god, Mati, čekaj, ti si živ! Ču njega, šta je lik napisao? Evo, ovaj, ne znam kako se ovaj zvao, ali više nije živ. Ma pokupi, ne trebam ništa. Isu se lik je napisao, oh my god, tata! Pa šta ima, Mati, šta ima? Si živ? Traži besni. Lik, traži ti besni, ja trčim direktno u krug. Indirektno. Indirektnom linijom. Sa presjedanjem. Glavom mušica na kamutava. Beograd, Niš. Opa, gotovo, počeo. Evo ništa, odmah sam bolje kad si krenuo smije. Evo majke ti, počeo me gri... Ko to puca? Ja, majstor je 140. Te pusti ti majstora, pusti ti majstora, trči ti u krugu. Brod, okej. Kako je kod mene? Ma super je, škola i tako to, zajebava, šta ti kažem. BTV je li izašao light za Europu? Je. Je, danas. Zato ga igram, ne bi ga ja inače ni igrao. Jer mi se ne da... Ne da mi se s onim IP changerima. Isuse bože. Gdje trči po glavnoj, to. A trebaš i proći. Mogli smo na most, ja idem na most. A fučkaj most. Na mostu imaju neka kola. A znaš koliko ćeš plivat do mosta, čovječ? Neću plivat, ja idem cestom. E, sad će ja odigrat. E, kad se vraćaš ti? Ko, ja? Mhm. Pa, ne znam, oko 9, tak neš. Što? Zato što imamo igrača oko 7. Evo imam jednog igrača ispred sebe. Ona je Zeno. Ah, se sjećaš. Zeno, brat! E, taj. Evo. A Doki, sam ti nokaj, ali nećeš ti stić do... Ne boj zone. Se. Ne boj se, ne boj se, ne boj se. E, lik, ali ja neću stić. Ja nemam nikakvo prijevozno sredstvo. Ne igram, lol sam prestao igrat, već ima... dosta. Našao sam bugi. The Ponsara, šta god. Šta je ova ima? Nemam živaca, za lol sam izgubio volju totalno. Lalalalala. Gle, ovdje bugi, koliko hoćeš. Nadam se da će tak biti tu. Ja se moram početi, počne se healat. Ha, vidio. Je li ono bugi? Nije. Bomba burac. Moraš painkiller popit, naravno mi se pit stalno energy. Moraću energy popit. Sad ću ja doći preko mosta do tebe. Sam da me niko ne ubije.
Resti kud kružiš. Aha. Pa nije, mogo si na ovaj most, ja bi pretrčao, ovaj nema veze. Zamisli da nam gorimo sad nešto. Kad bi sad počeo s njim. U majke ti. A ti na taj most otišao. Pa da. A mi smo dead, totalno onak. Ja sam ušao u gold 2 i ne igram više ranked zbog debasa koji ne mogu igrat normalnog čempiona. A znam, gle, ja sam jednostavno ono, previše toksični igrači i to ti to. A i sam sam toksičan, znaš, i sam tako da ono. Jel ima ikog? Same vas. U mogućnosti me sad zgazi da me nokneš. Kako na brinzu staje. Ajde, pomjeraj guzo. Ti znaš da smo mi dead? Ako ja budem vozio, mi smo dead. Koliko imam još? Na malo. Dobro, ali treći krug ponovo, morat ću malo naprijed otići da se healamo. Hajde malo, a polako, stignem, ajde. Samo deri. Pa mogućnost da se ne prevrnemo negdje pa da se ne ubijemo. I paz drvo. Ajde, stani tu sad. First aid. Ma to jest neću first aid, idemo u bandage, imamo vremena. Pa nije baš da ih da ga imaš ono. Sjedaj, evo ponovo. Ajde, digni se. Imaš gorivo? Mm-mm. Sam vozi. Neće mi stiđa ovog kruga. Mača me. S ovim gorivom. A dobro, možda. Brzo ide ova zona. Ne mogu sad da se healaš. No ja se healam cijelo vrijeme. Aha, a brutalno. Prodemo sve počinki da niko ne krene pucat na konju. Da ne bi trebali. Easy. Sad tu samo čekamo. Stop. Stani. Ajmo pješka. Gas to govno, još da nas čuje. Jednako smo loši. 41, glavo. To je loši, 4 kila ono. Imam nula, tako da šuti. Ajmo ovo govno tu malo. Pa nije bi nam baš u krugu. Bolje da nađemo nešto u krugu. Dobro, evo ti holografik tvoj. Imam, hvala. Ajmo ovo u kuću dole preko puta. Alga vuče. E, pa tu smo bili prošlu rundu. Da, tu sam ja ležao. Ne znam zašto. Juš sam čale te pozdravite. Aha. Jedan tamo imamo drugi auto, ako opet bude negdje krug, bogu za rogu. Pa i ako ne bude. Da, bit će. Ovo je tipa ta kola. Ovdje nema ništa.
To je neko po nama, ili? A? Ko roka? To neko je roka. Oho, da, po nama neko roka. Da kažem ja te. Sto ti se puknuo. Nisam. Znači da je po nama. Čekaj da se... Di si. A evo ga, ma tu si. A evo ga, vidim ga. Koliko sam loš. Yes, i lego, je. Prije lego, odmorio malo. Uhu, jeste trica. Dobar. Ajme. Gdje je skola? Tam ravno, prema southwest. S GP-kem idem, a? Evo moramo preko mosta, čovječ. Da? That will be funny. Opa. Oho! Hoćemo se malo igrat s njima ili... Mislim, idemo ravno na njih, ne seri. Iza drveta se ti na northeast. Nijedan ti još više lijevo. Na northu baš. Ajde, ovdje ako možeš. Iza kamena na northu. A lijepo su se raširili da ne možeš ni lijevo ni desno. Iza ovog sam stavao. Iza auta sam, dođi. Ma nema ovdje ovog hljeba, da. Nema ovdje. Idi u dupe. Mi hoćemo onda na... Najveće nastavljamo, a? Da. Ništa, ja gasim stream, see you later.